Da li si opet živa? Zar te već nisam jednom ubio? A bre, njega smo već jednom vidjeli. Šta je on bre? Evo ga bre, evo ga Red Stone. I to u obliku naopakog krsta. Nešto! Idi bre, šta si ti? Idi bre! Šta je to? To sam... ja? Uklet? Krvav? Molim? Znači, pre kad smo igrali 10 dana na ovom sidu, uspeli smo da je ubijemo, ali nekako... Hteo sam da proverim to za svaki slučaj, da vidimo da li je stvarno mrtva ta krava i ajde pokušat ćemo da preživimo još desetak dana na ovom sidu, da vidimo da li zaista ne postoji više ta krava, polupojedena krava. Imamo sve dobre materijale, tako da možemo lagano da istražujemo, ali pre toga ajde da spavamo i... U stvari, ajde ostanemo malo ove noći da vidimo da li će da se pojavi. Da, ljudi, stigao je dan, cele noći se ništa nije desilo, znači sve je u redu, valjda. Ajde, malo ćemo da igramo na ovom sidu da vidimo da li je stvarno sve u redu. Ako jeste, onda ništa od videa. Čisto da proverimo samo da vidimo da li je sve u redu. Ok, da li ima ovdje nešto? Jel sam ja to sve... Gle, nisam ovo uzeo prošli put kad sam igrao, jel moguće? Istraživao sam ovo mesto, ali sam video da zaista nema apsolutno ničega, tako da sam odlučio da malo proširim svoje mesto za istraživanje i da odem u šumu, jer se možda tamo krije ta krava i otići ću do mesta gde sam je ubio. Ja, kako me nerviraju ovi skeletoni, ajde, doviđenja više, bože mili. O, doviđenja i ti šip, doviđenja, doviđenja. Okej, znači ljudi, sada, lele, što seva, zašto je počela ova kiša koji đavo? Malo ćemo da istražujemo, ajde, lele, ima malo helta. Malo ćemo da istražujemo ovu šumu i ovo mesto i ajde da pronađemo mesto gde sam je ubio. Vidimo da li će možda se povrati, ali mislim da nema šansi, jel da? Vraćamo se nazad, jer apsolutno nema ništa čudno ovdje, sem ovih glupavih mobova. Ajde, umri više, skeletonu glupi. Lele, seva, bogani! Evo je! Da li si opet živa? Zar te već nisam jednom ubio? Sklanji se. Idemo do Iron Golema. Iron Golem će da te uništi sa... O ne! Šta me bre napada? Šta me napalo to? Čekaj bre! Šta je bre ovo? Sklanji se! Sklanji se i ti creeperu! O ne! O, zašto mogu da trčim? Beži! Lele tamo! Grom udara, da, definitivno ljudi se nešto dešava što ne bi trebalo. Ovdje je lava, opet ću da te gurnem u lavu bre. Pobegao sam. Lele, dobro, eno je tamo bre, vidim je. Ne, previše. Jao, glupavi skeleton, zbog skeletona sad nisam uspeo da je gurnem u lavu zašto me uništavao. Brzo se vrati u kuću i moram da prespavam, ne mogu ovako kad imam toliko mobova, laku noć. Stavit ćemo ovo da se peče, ovo meso koje imamo, jer ja sa hranom stojim najgore. Bukvalno nemam ništa kod sebe. Okej, idemo da ubijemo tu kravu sada. Ništa, idemo da je napadnemo, jer drugo nam ne preostaje ništa. Okej, idemo brzo, dođi ovamo kravo. To, padni dole. Uuu, dođi ovamo, sada ću da te gurnem ja u lavu, sada ćeš da vidiš, dođi slobodno ovde. Dođi. Ajde. Koliko me je gurnula? Jel me zezaš? Ne. Beži. Dve polupojedene krave. Ima ih neverovatno mnogo, ubiće me.
Ubit će me, ne, neće, boga mi. Imam dva srca. Beži. Uuu, dobro. Jao, gledajte, prati me i dalje, ja nemam ništa za hranu. Sad imamo konačno pravu hranu da jedemo. Bre, ja imam i shield, ja nisam ni video. E sada, valjda imamo neke šanse. Ajde, dođi ovamo. To, Iron Goleme, ajde. Dobro, napadaj mene, slobodno, napadaj mene, nemoj Iron Golema. Brate, koliko joj treba da umre? Ajde, ja ću još štitim, samo da mi ne pukne shield, to je to, bravo! Odlično! Sada možemo da nastavimo da ubijamo te polupojedene krave. Valjda možemo. Kako grmi. I seva. O ne, ja nisam ih video. O ne, beži, nemam više strela. Tebe će Iron Golem. Lada je kakva taktika, ljudi. Imamo opasnu taktiku za ovu glupavu kravu. To je to. Ajde, ubije Iron Goleme, molim te. Bravo, gotovo je, svaka ti čast, lele. Nekako uspevamo, ljudi. Gotova je, to bre. Ajde, glupavi spider. Lele, koliko ih je, jel moguće ovo? Ništa, ovdje ću, ljudi, da završim ovaj mit, vidimo se u sljedećem, ovdje stvarno ih ima previše i ne znam da li ću moći ja sve da ih ubijem. Tako da, ljudi, hvala vam i vidimo se sad u sljedećem mitu koji će da bude ne znam nija koji. Okej, ljudi, sada ćemo da istražimo mit o Sonic EXE-u. Znači, non stop kad ga tražimo, mi ga pronađemo, ali ne možemo lepo da ga vidimo. Samo smo ga jednom lepo vidjeli, tako da sada želim da istražim ovaj mit i da ga vidim skroz, znači kako izgleda i bre, da pokušam da ga ubijem. Jer ne znam ni koliko je strašan ni ništa, ali ono, vidjet ćemo. Također moramo sve alate da napravimo kao i uvek i nećemo vidjeti da se trudimo toliko puno da tražimo zlato, dijamante i to sve i iron, jer da budemo iskreni, malo je dosadilo to, tako da, ajde, samo ćemo da istražujemo, napravit ćemo samo kamene alate, samo da ne iđem negde na kamen, ali možemo da napravimo sada lagano jedan pickaxe i to je to. Eto, više alati neće da nam trebaju. Ajde, uzemo još malo drva za svaki slučaj i ajde da potražimo tog Sonika. Da vidimo da li možemo uopće da ga pronađemo, mada nekako sumljam jer igramo na njegovom sidu koji je Sonic EXE 666. Tako da to je neki novi sid, jedan čovek ga je pronašao na ovom sidu, tako da nešto, ne znam ni da li da mu verujem ili ne, pošto ono, jedan čovek je to samo uradio, a ne više. Čak nema ni dokaza, tako da, kako god, istražit ćemo ovaj sid i vidjet ćemo. Svejedno, bit će verovatno interesantno ako se nešto desi. Ako ne, nećete ni da vidite ove sve delove dok istražujem i dok preživljavam. Nisam baš siguran u to, ali ima dosta hrane ovdje. Mislim, životinja. Ajde, ubit ćemo ih sve i ajde da pronađemo... tog Sonika, mada... Nešto ne verujem da ću uopšte da ga pronađem. To je to, imamo i za krevet. E sada, ajde da tražimo to selo o kome je taj čovjek pričao, mada... Nešto ne verujem u ovaj sid, ne verujem da će išta da se desi, ne verujem da će išta čudno da bude. Nekako mi je sve mirno, sve normalno, kjerovi. Što ovako stoje, a ne stoje, dobro. Da, sve mirno, sve normalno, ništa čudno se ne dešava, ja nemam više hrane. I šta je da napravimo pećnicu, da ispečemo malo hranu i da sačekamo tog Sonika kako bi trebali bi da ga pronađemo tako što će on nas da pronađe. Sada, ne znam koliko će dugo da traje to, on bi trebao kao da dođe po nas. Ali, ne znam da li je to stvarno, ne vidim tamo ništa. Ništa ne vidim. Nemam pojma, ljudi, nemam pojma. Kao da sam vidio nešto plavo da je prošlo. A bre, njega smo već jednom vidjeli, ja mislim. Gdje je nestao?
Gde je nestao? Gde je nestao? Ajde vidimo koliko je jak. Ubiće nas definitivno. Gde je nestao? Gde? Evo ga! Šta srušio je blok? Wow! Iz dva udarca me ubio! Okej, ljudi, evo nas i u sljedećem mitu koji glasi da ako vidimo u Mineshaftu polomljen bedrock koji vodi do voida, znači da ćemo da pronađemo još jedno čudno stvorenje koje je najjezivije u celom Minecraftu. Tako da, ljudi, malo sam igrao, skratio sam vam sve ovo, našao sam ovu lokaciju gdje navodno treba da vidimo taj polomljen bedrock. I ako vidimo taj polomljen bedrock, znaćemo da je to stvorenje ovdje u našem svetu i da će da nas ubije. Treba da budemo u ovom Mineshaftu i treba da budemo ovdje kod ovog bedroka, znači ovdje nema više nikakav bedrock. Idemo dalje, idemo dalje. Gore možemo da idemo i ovdje se prostire ovaj Mineshaft još puno. Tako da, trebamo da nađemo bedrock sada u ovom Mineshaftu. Malo pre smo ga našli, ali bio je normalan, nije bio polomljen. Također, ne znam ni da li je istina ovaj mit. Stvarno ne znam, vidjet ćemo kako god. Ovdje nema ništa... Čorso kak. O, brate, nema ni mobovi. Ovdje ne postoje nikakvi mobovi, ne znam što. Jel su to propali kroz bedrock u void ili šta? Ne razumem, ali okej. Jel ovdje isto čorso kak? Ma daj, brate, pa gdje ja da idem? Gdje ja trebam da idem uopšte onda? Možda ovdje? Ovdje nisam ni išao, pa da. Ovdje nisam ni išao. I ovdje su dijamanti, lele, konačno dijamanti. I to samo jedan. Okej, ovdje isto nema ništa. Ovdje ide na dole, ne? E, ovdje se... Ovdje se ide na dole, ljudi. E, ovdje nema ništa. Brate, jel me zezaš? Jel me stvarno zezaš? Ništa. Da, ajde da tražimo sad mjesto koje vodi do bedroka. I da vidimo da li postoji negdje polomljen bedrok koji vodi do voida. Ako postoji, onda smo nadrljali, ali ja se nadam da ne postoji. E, ovdje već vidim neko mjesto, dobro. Valjda ovo vodi do bedroka, ne vodi, ne. Ma jok, ništa ovdje nema. Ništa, odakle si se ti stvorio, creeperu? Odakle si se ti stvorio? Koji đavo? Ovdje nema ničega, ništa, ništa, malo ćemo da zaustavimo ovu vodu. Mogu da zaustavim vodu? To je to. Ovo, čest, čest, odlično. Ovo, hrana, odlično, može, može, sve. Ma daj da uzem sve ovo, to je to. Iron mi ne treba, neću sad da se opremljujem najbolje. Jer ne znam ni da li ću ja pronađem ovo što tražim. Nema. Okej, vraćamo se nazad. Svejedno moramo da budemo u Mineshaftu i da u tom Mineshaftu pronađemo taj polomljen bedrock. O ne! Dobro je, dobro je, dobro je, nismo umrli za sada. Ovdje je čorsokak. Da li ima nešto ovdje sa ove strane? Iron ima, a sa ove... E, ovdje možemo da idemo na dole i... Evo ga, ljudi. Gledajte ovo! Polomljen bedrock koji vodi do voida u ovom Mineshaftu, što znači da je negdje to stvorenje. Negdje ovdje blizu. Okej, znači ne blizu, nego u ovom Mineshaftu. I verovatno sada tek kreće da me prati jer sam ovo video. Nije ovaj creeper, nije ovaj creeper, ovo je glupavi creeper samo. Nema ništa ovdje, okej. Polomljen bedrock, lele, ako vidite polomljen bedrock, znači odmah morate da ugasite Minecraft jer će ovo stvorenje da dođe po vas. Ali, sam ne znam gdje je to stvorenje uopšte, jel ovdje ima nešto? Nema ništa. Ej, ovdje vodi izgleda do bedrocka, jel da? Ne, ne vodi, okej. Jako interesantno, okej. Gdje bi mogli da pronađemo, da li je to stvorenje, možda je samo to glitch u ovom svetu. A ljudi su napravili možda zbog ovog glitcha u ovom svetu, da je to stvorenje kao ovdje. Pa nemam pojma, brate.
Mislim da ovdje stvarno ne postoji ništa to čudno stvorenje, nego je samo glitch do ovog Sida i da se baš u ovom Mineshaftu pojavljuje taj polomljen bedrock i zato su ljudi mislili da je kao neko stvorenje ovdje, ali u stvari ovdje nema ničega. Istražujem već jako dugo i stvarno apsolutno ništa nisam mogao da pronađem sve ovo vrijeme, tako da idemo ljudi mi na sljedeći mit. E ljudi, sad nam je potreban Soul Sand kako bi napravili jedan ritual i kako bi uspjeli da prizovemo jedno biće. Tako da vreme je da potražimo taj Soul Sand. O, konačno smo pronašli ovaj Soul Sand posle 100 godina istraživanja, ljudi. Ajde da ga uzmemo i moramo da napravimo jedan ritual sa Soul Sandom. Ali ne, nije to Wither ritual da bi prizvali Withera, nego neko Soul Sand stvorenje. Znači vidjet ćemo kao nekog čovjek Soul Sanda, nemam pojma, pošto su ovdje kao duše zarobljene u ovom Soul Sandu. Tako da, to je to. Jel imamo obsidijan? Imamo obsidijan, vreme je da odemo sad nazad u naš svet i da vidimo, da prizovemo to stvorenje. Tako, zapali i to je to. Ljudi, idemo u naš svet nazad i konačno da uradimo taj ritual, da ga vidite i vi. To je to, stvorio sam se u nekoj pećini. Lele, koja pećina, taman će da nam pomogne da napravimo ritual. Ali prvo moramo ove glupave zombije da ubijemo jer su previše dosadni. Gledajte koliko mobova ovdje ima. Možda i nije dobra stvar što sam se stvorio u ovoj pećini. Kako god, lele, iron. Kako god bre, idemo da napravimo ovaj ritual, znači ovako treba ovdje u sredini da ne bude ništa, znači prazno. To je to, jedna rupa. Ovako, to je to, sad nam treba redstone. A pošto smo u ovoj nekoj rupi, vjerovatno ćemo lagano da ga pronađemo, jel da? Jel da, jel postoji ovdje negdje redstone? Nadam se da postoji, evo ga, odlično. Samo da me ne ubiju ovi glupavi spajderi. Ajde umrite, umri, umri, lele brate. Baš su dosadni. Imam redstone, gdje je pao redstone, dole. Dobro, što imamo ovdje, nemamo ništa. E, možemo da zapalimo ceo mineshaft. Šta? Ne znam da li ste čuli. Čuo se neki enderman kako umire. Nemam pojma. Idi bre, uplaši me skeleton. Brzo jedi. Nahiluj se i ajde da ubijemo tog skeletona. Glupavog, to je to bre. O, nešto mi čudna ova pećina, kao da postoji nešto u ovoj pećini što ja ne trebam da znam. Ne znam, ona i zvuk endermena me je baš uplašio. Ok, imamo 4, taman 4 kao što i treba, to je to. I sad ovdje treba da ubacimo zombija ili nekog. Ajde da pronađemo sad zombija nekog ili tako nešto. Dođi, dođi ovamo. Moramo nekako da ga ubacimo ovdje dole i to će kao da da dušu ovom Soul Sandu. To je to! Ne može da izađe. To je to, ljudi. I sada treba da čekamo, valjda će kao ovaj Soul Sand da uzme njegovu dušu. Trebamo da ga zatrpamo. Isto, samo ne znam kako, ovako nekako. To je to. To je to, ljudi, završili smo ritual, sada će ovaj Soul Sand kao da uzme dušu od zombija i tog zombija ima da pretvori u onog Soul Sand čoveka ili šta već. Tako da jedino što nam preostaje sad je da čekamo i da ne idemo tamo gdje su mobovi. Ja više ne čujem zombija inače. Ne čujem više zombija. O, nestao je! Ladno je nestao. Ne znam da li se disponovao ili se nešto čudno desilo. Nadam se da se nije samo disponovao. Nadam se da je ovaj ritual radio. Kako god, ajde malo da istražujemo. Imamo flint and steel, tako da možemo lagano da istražujemo sve ovdje. Valjda bi trebao da je u ovoj pećini, jel da? Valjda, to stvorenje, Soul Sand čovek. Nadam se da je ovdje. O! Šta je ovdje nestalo? A, vatra ja mislim, jel da? Jel da? Samo je vatra.
Kao da sam vidio nekog čoveka ovde, na sekundu, ili mi se učinilo. Jel sam vidio nešto ovde ili mi se učinilo samo? Možda to bio zombi. Previše mobova ovde ima, previše. Šta je ovo bre? Ok, povratili smo se. Lele, diskonektovao mi je sve, jel ste ga videli? Jel ste ga videli? To je taj Soul Sand čovek. Šta? Gde je? Znate šta, gasim ja ovo je meni previše jezivo. Vidimo se u sledećem mitu. I evo nas ljudi u sledećem mitu i ovaj mit je o Giant Steelu. Znači, sada smo u creative modu, nema potrebe da smo u survivalu, jer u ovom svetu trebalo bi da pronađemo Giant Steve-a, kako su ljudi rekli. Došao sam do ovih koordinata na ovom seedu. Vidjet ćemo da li ćemo nešto da pronađemo, kao neki trag ili nešto. Trebalo bi nešto da pronađemo ovde, ali nekako mi deluje ovo selo jako normalno, jako ne toliko čudno. Ajde, villager, uđi u kuću, nemoj da umreš. Imaju dva blacksmitha. To je jako dobro. Ajde, vidimo što imamo. Ovdje u ovom drugom blacksmithu, lele kakve stvari! Nema veze, nema veze, odlično. Da igram survival, bilo bi mi ovo super, ali u kreativu sam, tako da. Ajde ja za svaki slučaj da uzmem netherite sword, za svaki slučaj, jer sam čuo da on može kao Giant Steve da vas prebaci iz kreativa u survival. Gledajte ovo, dva sela jedna pored drugog. Lele, koliko selo je ovo! Ima još jedan blacksmith, tri blacksmitha na jednom mjestu, da. Lele, šta je ovo? Okej, ne toli, mislim, dobre stvari nisu loše. Ali tamo postoji dijamanti čak. Odlično. Baš je lepo mjesto, ali da li postoji ovdje negdje Giant Steve? Nisam baš siguran. Nisam toliko siguran. Kako god, išćemo od sela do sela non stop i vidjet ćemo da li će nešto se desi. I da li ćemo da vidimo neko veliko stvorenje? Apsolutno ništa. Dobro, nisam baš toliko ni... Jel se pomera uopšte mjesec? Pomera se. Mislio sam da se ne pomera uopšte mjesec, pa sam se malo naježio. Ali koliko vidim, ovdje nema apsolutno ničeg čudnog. Tako da ovaj mit... Ljudi, ja mislim da je ovaj mit lažan. Tako da, ljudi, vidimo su sle... Opa! Taman sam mislio da završim ovaj mit. Gledajte ovo. Ovo je kao stopalo od Giant Steve-a. I ovdje još jedno ili? Da. Nemoguće da je ovo liki. Nemoguće da mu je ovo jedna noga. Gledajte ovo. Šta mu je ovo? Ovo mu nije noga. Šta? Nemam pojma. Okej. Izgleda da je tu negde, a? Izgleda da je tu. Kako god, ajde da sačekamo onda još malo. Idem da se sakrijem ja. Sakriću se u ovu... Lele, kako lepa ova... planina. Ovdje ćemo da se sakrijemo i ajde da čekamo, možda čak i vidimo nešto. Šta? Giant Steve boss fight? Jel me zezaš? Molim? Pa gdje je taj Giant Steve? Ja ga nigdje i ne vidim. Idi bre, mislio sam da je ovo Herobrine. Ne vidim ga nigde. Ne vidim ga bre nigde. Ne mogu da letim više. Više ne mogu da letim. Brate, ja sam u survivalu. Evo ga. O ne, beži bre od mene. Lele, eno ga tamo, Giant Steve. Dobro da sam uzao ovaj netherite mač. Aj pa sad ćeš da mi platiš. Da vidimo koliko je jak. Neće valjda da nas oduva iz jednog udarca. Nadam se da neće da nas ubije iz jednog udarca. Dođi ovamo, dođi! Lele, brate, nema šanse da ga... Nema šanse, nema šanse, molim te, nemoj da me ubiješ! Ne, idemo do sela! Ne! Kako, nisam uspio da mu pobegnem! I evo nas ljudi u sljedećem mitu. Na sidu smo Bloody Steve, već smo njega nekoliko puta pronašli. Ali trebali bi sad ponovo da ga pronađemo u ovoj jezivoj šumi. Krvavoj šumi, tako je barem ljudi zovu, ali ja ne vidim ništa krvavo u vezi ove šume, tako da
Verovatno ćemo samo da istražimo i možda ćemo nešto da pronađemo. Ne znam zašto je zovu stvarno krvava šuma. Kako god možemo da letimo, ali ne znam da li će to uopšte da pomogne da vidimo nešto. Verovatno će da bude krv ili nešto tako na podu, a ne na u vazduhu, tako da ajde mi da istražimo ovako i da hodamo. Možda će tako da bude bolje. Krvava šuma, možda zbog ovog cveća, pošto ima baš puno cveća, neko je polomio cvet. Neko je polomio cveće, ljudi. Okej, to je već nešto čudno. To je već jedna od čudnih stvari ovde. Ali ne dovoljno čudna. Apsolutno ništa ne vidim ovde. Apsolutno ništa čudno. I već, evo, prestaje ova kao krvava šuma. Evo ga, bre, evo ga redstone. I to u obliku naopakog krsta. O ne, uništavaj to, uništavaj. Jer će to da da snagu tom Bloody Steve-u. Okej, već je ovo čudno. Već je ovo jako, jako čudno. Ej, ovdje se završava to? Ne završava se. Lele, šta je ovo? E, prestala je kiša. Baš lepo. Pa ništa, ljudi. Ja apsolutno ništa nisam pronašao ovdje, tako da nemam šta više da istražujem. Stvarno istražujem već jako dugo. I apsolutno ničeg nema, tako da nisam uspio da ga pronađem. Kako god, imate video na mom kanalu gdje sam uspio da ga pronađem i gdje sam preživio 10 dana na njegovom sidu. Tako da možete to da pogledate, a mi idemo u sljedeći mit. Ova pećina krije jako užasnu tajnu, to jest, nije to tajna. To je jedno stvorenje koje se krije na samom dnu ove pećine i koje konstantno čeka da bude otkriveno i pušteno na slobodu. Tako da, ljudi, vreme je da ga pronađemo. Okej, stigli smo do ovog mesta. Ajde da uzmemo malo golda koji će da propadne bez veze. Pa da, normalno. To je normalno kod mene da se dešava. O, za malo da padnem dole. Ljudi, za malo da padnem dole. Šta imamo sat? Okej, možda će nam bude potreban. Odlično. Imamo dosta hrane, znači. Obsidian, dobro. Curse of Vanishing, nema veze. Stavit ćemo. Ajde malo da jedemo. Ja ovo ne mogu da jedem. Nisam znao da ne mogu da jedem zlatnu lubenicu. Eto, sad sam naučio da ne mogu. Da li ovdje negde postoji neka voda da zamenim sa ovom lavom i da mogu nekako da siđem u tu ukletu pećinu? Koliko dugo sam je tražio, ljudi, ako vidite da menjam majice u toku ovog klipa, znajte da je ovaj klip trajao nekoliko dana da se napravi i da zato menjam majice, jer mi je trebalo malo duže vremena da napravim ovaj video, tako da nemojte da zamerite zato što menjam majice. Da li mogu nekako da skočim ovdje dole gdje ima vode? Mislim da ne. Ne znam ni šta sam rekao sad malo pre, nemam pojma. Gdje je voda? Jel postoji neka voda ovdje? Postoji ovdje neki kao prolaz do dole. Valjda postoji, nemam pojma. Okej, idemo dole. Ajde da vidimo da li možemo da siđemo do ove pećine na neki ne toliko rizičan način. Okej. Ništa ovdje, ništa. Trebali bi da pronađemo jedno stvorenje za koje još neću da vam otkrijem šta je to. Ali ono što mogu da vam otkrijem je to da je to stvorenje jedno od najjezivijih stvorenja ikada u celom Minecraftu. Tamo je Mineshaft, okej. Možemo i tamo da krenemo kasnije. Ali prvo... Šta je ovdje bilo? Jel ste vidjeli? Ovdje je neko hodao. Neko je tu hodao. Šta? Inače da, ne mora da znači da će samo jedno stvorenje ovdje da pronađemo samo jedno stvorenje, već ova cela pećina je kao ukleta. I bit će zanimljivo ako pronađemo uopšte nešto. Inače ovaj seed sam pronašao na deep webu, tako da neću ni da vam ga dam, jer ko zna, možda je to nešto ono opasno sa deep weba koje nije za javnost ili tako nešto. Rekli su da ne smijemo da delimo nikakve ove seedove. Tako da ja ne želim to da radim i da upadnem u neki problem.
Idi bre, šta si ti? To je Bloody Steve, nije to stvorenje trebalo da bude ovde! Nešto se teleportovalo, on se teleportovao. Jel me zezaš, jel me zezaš? Sklanji se od mene! Sklanji se, sklanji se, sklanji se, sklanji se od mene! Daj! Šta? Šta je ovo? O bože, šta je ovo? Šta si ti? Jo, jel ovo onaj, ono troglavo stvorenje, jednom sam ga pronašao. Ljudi, šta je koji đavo ovo? Jel možda komuniciraš nekako? Zašto sam se stvorio na vrhu? Na nebu, u stvari, ne na vrhu. Da li da skočim ja dole? Ovaj je ladno nestao. Ovaj je ladno... Ladno je nestao, ljudi. Nema ga. Ko zna gde je? Ne vidim ga nigde. Tamo je neki portal. Tamo je neki portal, da li da idemo do njega? Ajde, idemo dole, idemo dole, idemo dole. Nadam se da neće ništa da se stvori ovde. Čudno, ona pećina je stvarno bila jeziva. Sad vidim zašto ne smijem da dam seed od ovog sveta i koordinate od te pećine. Okej, nema veze. Barem smo pronašli onog Bloody Steve-a ili ne znam šta je onaj Steve bio, nemam pojma. Ono, Herobrine, ukleti Herobrine. Gde ćemo da se teleportujemo ako odemo ovde? Baš me zanima. Okej. Učitava se i... Šta je ovo ovde sve srušeno? Gledajte vi ovo. Sve srušeno. Ovi neće me napadnu zato što imam zlatan armor. Zašto je ovde sve uništeno? Gledajte ovo. Zašto je sve uništeno ovde? Gle ovo. Molim. Kuda je bio neko ovde? Kuda je neko ovde bio? Ovo ne može da bude prirodno. Definitivno ne može da bude prirodno. Okej. Ne znam šta je ovo. Ne znam, jako je jezivo, iskreno. Iskreno je previše jezivo. Ali zašto je sve slomljeno i polomljeno? Kao da je neko namerno to radio. Gledajte ovo, uništeno. Uništeno, gledajte ovaj... ovu rupu ovde. Gledajte, sve uništeno ovde. Ne razumijem zašto. O ne! Nešto me udara, nešto me udara, nešto me udara! Beži, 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 šta god daje, zatrpaću se. Zatrpaću se i neće mi moći ništa. To je to. Okej. Lada, šta čujem to? Šta čujem to? Ouu! Nešto jako jezivo čujem. Nešto jako, jako jezivo čujem. Ali ne znam šta je to, neko je polomio i drvo, gledajte. Šta? Šta? Oooo, gde mi je portal? Gde mi je portal onog Endermana, on se čuo, znači... Brzo, možda me on i napao, možda me i on napao, nije ništa strašno, ja mislim, a? Idi bre! Sklanji se bre od mene! Gde mi je bre portal, glupavi? Gde mi je portal, umreću ovde! Umreću! Ubio sam samog sebe! Krvavi mesec je jedna od najstrašnijih Minecraft creepypasti. I u današnjem videu ima da vam dokažem da on postoji. Idemo u Nether, ljudi. To je... Jel vi vidite ovo? Doći će Bloody Warden, nadam se da neće. Lele, gledajte kako je krvavo. Ništa, ajde, idemo. Idemo unutra. Ma, doviđenja. Treba da nađemo Crimson Forest. Ne, nemoj da mi uništiš portal, molim te. Molim te, nemoj da mi uništiš portal sam. Nastavio sam istraživanje Nethera, tražio sam... I konačno sam uspeo da pronađem to stvorenje koje sam non stop tražio i koje je Bloody Mesec prizvao. Idi bre, mislio sam da je krst naopaki. Mislio sam da je ovo naopaki krst. Tako, idemo kroz ovu šumu. O! Nešto sam čuo. Svinja. Nešto se teleportovalo. Nešto se... ČUJE! Jeste čuli ovo? Šta se to čuje? Idi bre! Evo ga! Idi bre do... Evo ga! Evo ga, našli smo ga! Ti našli smo ga! Znao sam da ćemo ovde da ga pronađemo, kao što je pisalo u creepypasti. Stvorio sam se u ovom svetu.
Stvorio sam se u svetu krvavog meseca i hteo sam da istražim njegov pun potencijal i da vidim da li se stvarno pojavljuju krvava stvorenja u ovom svetu ili je to samo izmišljotina. Kako god, već sam siguran da on postoji, to jest krvavi mesec, sada je vreme da ga vidimo u punoj snazi. Okej, skoči dole! Dobre, nisam umrao. Okej, stvorili smo se u nekoj džungli, tako da nema veze, uzet ćemo ovaj Jungle Wood i ajde da se malo pripremimo, jer trebat ćemo, boga mi, da se pripremimo jako dobro, ako već hoćemo da preživimo ovaj najjači krvavi mesec. Malo pre ste ljudi videli onaj krvavi mesec na live streamu što je bio, ali to nije najjači. Najjači krvavi mesec će da pošalje i najjača krvava stvorenja na vas kako bi vas ubio. A možda je to samo izmišljotina. Istraživao sam ovaj svet, nabavio sam dobre stvari od Irona i konstantno sam istraživao, ali sam isto konstantno imao strah od tog krvavog meseca. Koja stvorenja će da pošalje da me ubije? Zašto to hoće da uradi? I da li ja imam uopšte nekakve šanse protiv njih? Šta će ovde ova lama koje đavo? Nemam pojma, kako god. Gde sam ja sad, nemam pojma. Da li postoji nešto ovde što će da mi koristi? Gde je krvavi mesec? Još malo fali. Evo ga, stiže, skroz će da padne mrak. Ajde, ovaj prelepi zalazak sunca, stvarno prelep, ali meni treba mesec. Nije krvavi. Zašto nije krvavi? Jel ja trebam nešto da uradim da bi on bio krvav ili šta? Odlučio sam da cele noći provedem u ovom mom malom kampu koji sam napravio, ali koliko god nisam verovao da će nešto da se desi, nisam imao pojma da je to nešto jako, jako blizu mene i da me non stop posmatra, samo ja to i dalje nisam znao. Jao, konačno je prošla kiša, brzo idemo odavde jer sam ovde sedeo cele noći i stvarno nisam se uopšte proveo dobro jer je kiša. Vidi bre, pomislio sam da je ko zna šta, glupavi Enderman. Idi bre, pomislio sam da je ko zna šta, neobičan Enderman. Dok sam istraživao, ugledao sam nešto što me preplašilo. Šta je to? To sam ja, ali uklet i krvav. Molim, šta je ovo? Ja ne znam, prosto ne znam šta da kažem. Šta si ti? Ti si ja, ali uklet. Molim, da li je ovo, ljudi, moguće? Šta si ti? Okrenuo se. Da li ja smem da mu se približim? Molim te, mi dajte moći da se teleportujem, a da ne koristim Ender Pearls. Okej, evo ga, već se nešto dešava, znači ovaj svet je uklet. Napašćeš me, ja imam armor, ti nemaš. Ti, džabe meni armor. Ti, nestao je. To sam bio ja, ali uklet, ljudi. Ja, ali uklet. Dok sam istraživao, pronašao sam ovu ogromnu kuću od pillagera. Tačno sam znao da nešto nije u redu. Tačno sam znao da me neko čeka tu, ali nisam znao šta. Da sam znao, nikad ne bi ušao u ovu kuću. Ali to sad ne možemo da promenimo nikako. Samo pogledajte na koga sam naišao. Da li je uopšte pametno da ja istražujem ovu kuću? Previše mračno ovde, ima previše mobova. Vreme da napravimo ceo armor. Ne znam zašto nisam do sada, ali sada je konačno vreme za ceo armor i možemo da se odbranimo lepo od svakog moba. Tako da, ljudi, vreme je da... O, evo su, naravno. Da li ja mogu da se odbranim od njih?
Lele, što trči ovaj pillager? Ajde umri. Lele, skinu mi pola healtha. Ubio me Vindicator. Oh! O! Gdje sam se ja stvorio? U nekom zatvoru, ljudi. Šta? Krvavi Enderman. Krvava... ovca, što je brza! I krvava la... jel to obično... Ne. Krvavi mjesec je konačno tu. Konačno je tu krvavi mjesec. I šta ja sad da radim ovdje? Ja moram da izađem nekako odavde. Zašto ne mogu da izađem odavde? O ne, krvavi mjesec stižeš. Kako da pobegnem odavde što pre? Ne mogu više ovdje da sedim. Udara me grom, ne mogu da zaustavim vatru, ljudi. Šta? Šta mi se desilo sa inventorijem? Ne! I opet sam se ovdje stvorio. Šta je bre ovo? Gdje je nestao mjesec? Ne, ko zna šta se... Ej, sad mogu da uništim ovo. Što mi je čudna ova kiša. Da nije to krvava kiša. Ne mogu da izađem odavde. Ja nisam imao pojma. Ali da, kiša je bila čudna. To je bila krvava kiša. Krv je padala iz neba. A ja sam bio na nekom naopakom krstu. Nisam imao kako da pobegnem nikako. Ništa nije radilo. Samo sam čekao da se nešto desi. I nekako da pobegnem. Ali ništa se nije dešavalo, sem ovoga. Ne, udara me grom iz ove krvave kiše. Molim te samo ne, nemoj. Lele, grmi. Vidio sam kao krvavi mjesec negdje. Mogu nekako da pobegnem odavde zato što me vatra udara. To, padni dole. Dobre. Beži odavde. Nešto me udara. Šta je bre ovo? Krvavi Enderman. Beži, gdje da bežim, ne znam gdje da bežim. Zombi, dobro, šta? Villager? Šta? Sve je krvavo, da. Naišli ste na jedno selo, ali je napušteno. I onda ste vidjeli nešto što nikada nećete da zaboravite. Vidjeli ste jednog villagera koji gličuje, koji nije normalan. I odjednom se okrenuo. I lice je krenulo da mu se topi. Ovo je legenda o Faceless Villageru. Jedan jako poznati youtuber koji se zove A-Stream je dobio jedan jako zanimljiv mail gdje je video sliku koju mu je fan poslao i ta slika je bila o tom Faceless Villageru i na slici se može on vidjeti. Nakon dugog istraživanja shvatio sam da je to u stvari glitch i da njega možete stvoriti tako što zgličujete Minecraft. Svet će da se zove Faceless Villager, game mod je survival, cheatovi su isključeni također. Seed ovog sveta će da bude Faceless Villager, tako da ljudi idemo odmah u ovaj svet. Evo nas ljudi. Stvorili smo se u ovom jezivom svetu, vrijeme je za preživljavanje, vrijeme je za istraživanje, ali pre svega toga moramo da se dobro opremimo kako bi ubili ili barem kako bi se odbranili od tog Faceless Villagera. Krenuo sam sa kopanjem, krenuo sam sa sakupljanjem ruda i htio sam da što pre to uradim kako bi se što pre odbranio i kako bi što pre pronašao tog villagera. Još jedan dan je prolazio, a ja uopšte nisam imao sreće sa villagerom. Možda će sljedeći dan da bude bolji. Možda ću sljedeći dan da pronađem village. Da, sigurno da hoću. Vreme je ljudi za spavanje, ajde. Vreme je da prespavamo ljudi. Stigla je noć, vreme je da prespavamo. Laku noć, vidimo se ujutro. Kada stignem u selo, sve ću da vam objasnim šta treba da se radi. Ali, vreme je sada da pronađemo to selo. Inače, ja sam se skroz pogubio, nisam znao gdje se nalazim. Ali nema veze. Valjda ćemo da nađemo to selo. Ali on nam je dao samo jedan cvet. I čuje se jako glasna muzika. Da, moram da priznam da je previše glasna i jeziva. Ali onda se desilo ovo.
Opa, bežiš kriperu, a? Ljudi! Kakva je ovo šuma? Kakva je ovo šuma, ljudi? Ovo nije šuma, ovo je samo drveće bez lišća. Vidite koliko se ovo prostire. Koliko se, ljudi, ovo prostire? Šta je? Koji đavo ovo? Molim. Bio sam skroz zbunjen. Kako se ovo desilo? Zašto se ovo desilo? Ko je bio odgovoran za ovo? Svakakva pitanja su mi prolazila kroz glavu, ali bio sam uveren da je ovo bilo maslo tog faceless villagera. Ova drveća bez lišća nije znak da je ovdje Herobrine, već taj faceless villager. Nakon nekog vremena istraživanja, konačno sam dobio malo sreće i ugledao sam selo i bio sam presrećan zbog ovoga jer sam konačno uspio da ga pronađem. Što znači da je lov na faceless villagera upravo krenuo. Odlično, odlično, znači selo je tu i vidim odmah da je tu i jedan blacksmith. A ti, traveling merchant, šta imaš da mi ponudiš? Apsolutno, apsolutno ništa, ljudi, ništa, okej. Okay. Kako god, sada je vreme, ljudi, da zgličujemo celo ovo selo. Ljudi, ovu knjigu sam dobio sa jednog veoma mračnog sajta. Sa Dark Weba, to jest komandu za ovu knjigu. Tako da ljudi, neću moći da vam dam taj link odakle sam uzeo, ali mogu da vam pokažem na šta liči ova knjiga. Ajde da je otvorimo na 3, 2, 1, sad. Kao što možete da vidite, ima tu raznih karaktera i 100 stranica. I to znači da ima previše karaktera i previše simbola i da Minecraft nije sposoban da učita sve te simbole i sve te karaktere. I zato će igrica da se zbaguje, da se krešuje i nakon toga možemo da sretnemo tog faceless villagera. Ali ovu knjigu moramo da stavimo u chest, tako da na 3, 2, 1 trebalo bi da nam se krešuje igra sad. Da. Istog trenutka nam se krešovala igra. Vratit ću se sad nazad u igru i hajde da vidimo šta smo uradili. I ljudi, evo nas. Evo nas ovde. Uspeli smo. Lele, koliko lagu igrica. Ne. Upao sam u lavu. Šta je bre ovo? Gledajte vi ovo mesto. Zgličovali smo celo selo, ljudi. Celo selo smo zgličovali. Gledajte, ni damage ne mogu da primam koliko je zgličovano sve, čak igrica laguje nenormalno. Šta je ovo? Iskreno, mislio sam da neću da uspem ovo da uradim. Mislio sam da ovo neće da radi, mislio sam da nema šanse da zgličujem selo. Ali uspeo sam. I sada je vreme da konačno potražimo tog jednog jedinog faceless villagera. Idi bre, ima da umrem zbog ove glupave lave jer je na sve strane ova lava. Pokušavam da pronađem nešto čudno, da li mogu ja da spavam u ovom krevetu što je ovde? Nekako mi je sve zgličovano, jedva hodam kao. Čekaj da probam, jel ovo krevet? Ne znam da li je ovo krevet. Ovo je krevet? Da, ovo je krevet, ali ne mogu da spavam na njemu. Gleda, za malo opet da upadnem u lavu. Koliko laguje, ovo nije normalno. Da, evo ga ovdje krevet, ali ne mogu da spavam na njemu. Koliko vidim, nema više ni villagera, ali tamo su mobovi. Tamo su mobovi, da. Ali nigdje nema faceless villagera. Izašao sam iz ove zgličovane zone. Hajde da pogledamo da li postoji negdje ovdje nešto. Evo ga jedan villager. Malo čudno spavaš. Malo čudno spava, ali nema veze. Tamo je još jedan koji samo stoji.
Hej, jel sve u redu, villageru? Jel sve u redu? Okej, nadam se da je dobro sve. Okej. Svet će da se zove Pepa.666, također tako će da se zove Sid ovog sveta. I ljudi, vreme je da napravimo ovaj svet. Sponovao sam se konačno u svet. I vreme je da potražimo tu ukletu Pepu. Iz crtanog Pepa prase, ako niste znali. Ali nije to obična Pepa prase, već jedno od najukletih stvorenja u Minecraftu. Najstrašnije i najjezivije stvorenje, tačnije. Stavio sam sve potrebne stvari za istraživanje i krenuo sam u istraživanje ove velike pećine. Imao sam jako čudan osjećaj što se tiče nje i bio sam jako uplašen, ali morao sam da istražim i morao sam da pronađem tu Pepu prase. To je to, ajde doviđenja, glupavi skeletone. Istraživao sam ovu pećinu, naišao sam na dosta ruda, kopao sam sve što sam video, napravio sam sve skoro iron stvari, naravno sem iron armora, ali nema veze. Uskoro ću da napravim i ceo armor, ali dok sam bio u ovoj pećini, imao sam osjećaj kao da me neko konstantno gleda i posmatra. Napravio sam i taj armor i vreme je bilo da konačno krenemo u ozbiljno istraživanje ove pećine, ovog sida, i valjda ćemo nekad da pronađemo tu ukletu Pepu prase. Istraživao sam i konačno sam pronašao i dijamante, ali nisam znao da je neko tu sa mnom i da me neko konstantno gleda. Ali sam zato bio presrećan jer sam pronašao baš dosta dijamanata i to će mi pomogne mnogo što se tiče oružja i što se tiče odbrane od te Pepa prase. Odlično, to je to, 5 dijamanata. Idi bre, kao da sam vidio nešto tamo. Kao da sam vidio nešto tamo. Ma samo je moja mašta, šta ja lupetam gluposti. Kako god ljudi, ja sam ostao skroz bez hrane i ne znam šta ću sad da radim više. Ništa, ajde da napravimo mač jedan. Ili možda sekiru, ajde sekiru ćemo da napravimo jer znam da je ona dosta jača. Ili mači pikeks. Stvarno ne znam, ajde sekiru ćemo jer ipak je sekira jako oružje. I sada moramo isto jedan shield, ali ja nemam više irona. Nema veze, ljudi, ostajemo bez hrane, moramo da bežimo odavde što je pre moguće. Jedino što možemo da jedemo su ovi zombi i njihovo meso, ali to neće toliko da mi pomogne baš. Konačno sam izašao iz te pećine i bio sam na površini i sada je konačno bilo vreme da potražimo tu ukletu Pepu prase. Video sam svinje malo dalje i odmah sam se zaputio do njih jer sam mislio da one svinje imaju veze sa Pepa prasetom. Okej, jel ste dobro svinje? Jel ste dobro? Jel sve u redu sa vama? Jel ima nešto čudno kod vas? Ili? Ne? Jel sve u redu? Pa, kako bih rekao, ja mislim da je sve u redu, jel da? Jel da, svinjo, jel da? Dok sam istraživao, desilo se nešto jako čudno i jako užasno. Kao što možete da vidite, sve svinje su umrle odjednom. Ja nisam imao pojma šta se dešava, kako je ovo bilo moguće? Ko je to uradio? Ali, odmah sam se setio koga tražim i koga istražujem. Da, sigurno je ta Pepa ovo uradila, ali zašto ubija svinje? Gledajte koliko svinja je ovdje bilo i sve svinje su mrtve, barem sad imam hranu. Imam hranu, ali sad znam da je Pepa ovde
u ovom svetu, sigurno. Tako da ljudi, moramo da nastavimo naše istraživanje i da je pronađemo. Dok sam istraživao, konačno sam uspeo da pronađem i jedno selo. Ali ne, nije to bilo obično selo, već selo puno ovih piglena koji su zombi. Celo selo je bilo bez villagera, prepuno ovih piglena. Ovo jedino može da bude maslo te uklete Pepe. Znači, ljudi, ovdje nema ni jednog villagera, jel da? Ovo je selo piglena. Ovo je definitivno selo piglena koje je potpuno nenormalno. Gledajte tamo piglen. Jel mogu da pričam možda sa njim? Ej, piglene, jel možda me razumeš? Ne, ne. Jel je moguće da stvarno nema nijednog villagera ovdje? Kako god, ljudi, nema villagera, ali zato ima dosta hrane. Idemo odmah da skupimo svu tu hranu. Okej, to je to, imam puno hrane, puno hleba. Sad je vreme da istražimo još malo ovo selo. Gle, ovdje umro Iron Golem. Okej, šta imamo dalje ovdje? Da li imamo nešto zanimljivo u ovom selu? Jel moguće ovo? Evo je! Ugleta Pepa prase, evo je! Zašto stoji tamo? Gledajte, ovdje meso od svinja. Okej, Pepo, što samo stojiš tamo? Jel možda se pomeriš možda? Gledajte koliko mesa od svinja. Okej, sve ću ja to da pokupim, samo da znaš. Ali zašto samo stojiš tamo? Jel sve u redu? Nestala je, opa bato, nestala je. I šta sad, gde je nestala, koji đavo? Okej, jel će da me napadne? Preko dana? Mislio sam da će da treba noć da bi me napala. Mislio sam da treba da padne noć da bi me napala, tačnije. Nema je, nema nikog. Gdje su pigleni? Ljudi, nestali su i pigleni! Nema ih! Šta se dešava, bre? Šta se dešava ovo u ovom svetu? Jel moguće? Skroz sam bio zbunjen. Nisam znao šta se dešava. Kako je ta Peppa Pig došla u moj svet? Kako je tako jeziva? Ali znao sam da moram da je pobedim. Cele noći nisam mogao da spavam. Zbog te uklete Pepe, jer sam je cele noći gledao kroz prozor. Mogao sam je videti kako je jeziva. Mogao sam videti i kako ona gleda pravo u mene i kako čeka trenutak da me ubije. Previše jeziva, stvarno previše jeziva. Gledajte kako samo tamo stoji, ja ne mogu ni da spavam ni ništa zbog nje. Gledajte ovo, koliko je jeziva, zašto ovako pada kiša napolje. Šta tamo crveno nešto je svetlelo? Nema je, ljudi. Nema je više. Više nema. O ne, osjećam da me neko gleda, čuo sam nešto. Okej, polako, možda je to samo moja mašta. Polako, idemo da istražimo ovu kuću, jer stvarno se nešto ovdje čudno dešava. Otvorena su još i vrata. Gde si, Pepa? Ukleta Pepa, gde je? Nema je. Gde je mogla da ne stane sada? Gde si? Možda iza ovog drveta, ne? Nema nigde, nikakav njen trag nema. Ali isto tako nema ni jednog moba. Ne znam, skroz sam pogubljen. Mnogo se plašim te Pepe, mnogo. Lala, krenula je grmljavina. O ne. Ovo je ta njena kuća. Gde sam je gledao, ali nema više nigde njen ni jedan trag. Sklonit ću ovo ja za svaki slučaj. Možda da je sačekam ovdje u ovoj kući, možda. Mogu ja da prespavam sad preko ove oluje, nemam pojma. Evo je! Zatvaraj vrata, tu je. Okej.
Nemoj, nestala je. Tačno sam trebao da je napadnem, Ne, gdje je nestala? O, šta je ovo je? Ne! Sklanji se od mene, Pepa! Sklanji se od mene! Ne, imam dva healtha, ne, jedan health. Nestala je. Ne, zombi, ne! Pola srca!